sa ovako, slušajte me. Danas učimo 2+2. O ne, Bože. Bože me sačuvaj. Danas učimo 20+20. Nikola, koliko je to? 40 nastavnica. A da, da, tačno, tačno, jeste. Pošto, dobro, ajde, pošto je to tačno, ajde, sada će da zvoni. I, ovako, sam se lepo napravila. I ovako. Ja, kad te budem zvala da dođeš, ljubavi, da probaš, ovo, da su dobre.